Pomaže Bog, braće i sestre. Evo, došli smo, ja kažem, malo ovdje do Knez Mihajlova da vidimo kako se ljudi ponašaju s ovim novim merama što je ovaj najveći izdajnik propisao za narod. Inače, zatvaranja nije bilo, zato što sam zna, kad bi zatvorili kao što zatvaraju, ja kažem, grad, celu zemlju, da bi prvo skočili njegovi ljudi. Onda mu to ne igra ulogu i nije to naravno uradio. A iskreno, i uputila su se tri musketara ka gradu. Da, da. Evo ga tu, brat. Pozdrav, braćo. Znači, tri musketara su se uputila ka gradu da mu jasno daju do znanja da ne zatvara nas kao narod. Jer ćemo ga jebati jako. Tako je. Jer ne želimo da budemo zatvoreni. Znači, dosta je bilo zatvaranja, dosta je bilo lažne izmišljene pandemije i sami oni ne poštuju mere koje donose i sami ste svesni. Jučerašnje slave koja je bila u krugu stranke, niko nije nosio masku, niko nije držao propisanu socijalnu ili kako oni to nazivaju distancu od 2 metra. Tako da, ljudi, kako može nešto da donese neko, a sam ne poštuje. E, to je to. Znači, eto, izašli smo malo, ja kažem, bili smo na piću tu malo u gradu, da sumiramo, ja kažem, stvari koje su se dešavale toku današnjeg dana i famoznog zatvaranja i svega ostalog. Krenuli smo malo da vidimo kako ljudi razmišljaju, da li se plaše zatvaranja, maski i svega ostalog. Ali ja kažem, nema potrebe da se ljudi plaše, jer ipak neće doći do zatvaranja, jer i sam je svestan šta se desilo 7. jula. A i ljudi više ne veruju, ja kažem, jedino da nam... Baš, naravno, brat moj. Ja kažem, a i ljudi više ne veruju, jer videli su i sami da mi koji ne nosimo maske nismo umrli. Tako da, ljudi moji, jednom pođe za rukom, drugi put neće. Ali ja se samo plašim jedne stvari koja mi je pala na pamet. Ja kažem, aj, jedna osoba koju jako cenim je to isto rekla. Šta će biti ako stvarno puste neki ozbiljan virus? E, to je malo već, ja kažem, ono, ozbiljnija tema. Jer ovo su pustili lažnu pandemiju. A iskreno, ja se plašim da ne puste pravi virus i to skorije vreme. I onda svi mi koji smo pričali, ja kažem, što su nas nazivali teoretičarima zavere, što nismo nosili maske, ja kažem, što smo protiv vakcina i svega toga, da nas ne potope, ali vidjet ćemo, ja kažem, sve zavisi kako će biti. A znate što je fascinantno, to sam spomenuo baš i pre neki dan. Preko dana svi nose masku, ali uveče čim padne mrak, da li ljudi misle da tad više ih niko ne kontroliše da li nose masku, oni svi skinu masku. Evo, oko mene su ljudi, ja kažem, uglavnom bez maske. Naravno, tu su i braće Gargamele i oni su izašli malo u grad, ajde ih malo usnimimo, da ne bude samo snimamo nas. Evo su braće Gargamele, sve u fulu. Idu do Kalemegdana da prošetaju. E, inače, juče sam s prijateljicom bio do grada. Neki dan kod ekonomskog pohvala za snimanje i naravno. Objavljivanje. Hvala, brat moj, naravno. Hvala također. Evo, ljudi prepoznaju, ja kažem, prilaze i javljaju se sami. Tako i treba. I treba svi da se uključimo u tu istu akciju. Znači, ovo je naš grad, ovo je naša zemlja. Da nastavim. Idu 4 migranta, ide naša devojka s njima. Krivo mi je što nisam u trenutku, ja kažem, nisam imao pristup internetu, jer vole da ometaju signali. Ja kažem, postao sam im omiljeni za ometanje signala. I šta se dešava? Devojka, da je ne nazivamo pogrdnim imenima, znači sami znate kakva je to devojka, ja kažem, svako ima pravo na izbor svog života, ja kažem, ako se to njoj sviđa, nek radi to što radi. Znači, oni su nju vodili da rade to s njom što treba da rade. Onda mi kaže moj prijatelj, Sale iz Nemačke, kaže, pita ih da li bi oni s našim ženama to radili. Pa naravno da bi. Jer, ja kažem, uvijek postoji, u svakom narodu postoji osoba koja će uraditi nešto zbog novca. Ja kažem, pri tom što oni dobijaju nenormalne svote novca u zadnje vreme, da li ih sponzoriše, ja kažem, Soroš ili ko već. Ali po razgovoru s devojkom koji na menjačnici sve više i više menjaju novac, znači iz evra u dinare,
To je ljudi nevjerovatno. Sad vi se zapitajte, malo, ja kažem, što kažu ljudi, uključite mozak. Šta se sad stvarno dešava u našoj zemlji i da li je ovo bura pred kišu? Ja mislim da jeste, jer pogledate malo, evo, Italija, Francuska, Španija, Nemačka, sve zemlje oko nas u regionu imaju haos na ulicama. Kod nas trenutno se ništa ne dešava, nema haosa. Znači, čuva se socijalni mir. Da mene varamo nešto. I kad pogledamo, čuva se socijalni mir u tom smislu, zato što zna i on sam da mnogo jako bitni ljudi koji su oko njega drže lanac restorana, prodavnica i svega ostalog. Evo ja ću spomenuti jednu prodavnicu koja je lično, znači, izvor prihoda i koja sponzoriše, ja kažem, stranku koju je on, da ne nazivam imenom, jer vole ljudi da prijavljuju, ja kažem, autorska prava, da ne izgovaram njihovo ime stranke, a vi znate koja je stranka aktualna trenutno na vlasti. To je prodavnica lanac Quattro Sunce. Taj lanac prodavnice drži Danica Drašković, žena Vuka Draškovića, i sam novac koji se, ja kažem, većinski, taj novac se sliva u donaciju stranke. Sad vi zamislite koliko još ima prodavnica, restorana, koji su za vreme epidemije ove lažne, pandemije, nisu funkcionisali, nisu radili puno radno vreme. Ja sam znam, kod mene u kraju ima prodavnica Sunce, koja je izgubila, da kažemo, za to neko radno vreme koje su skratili, ogromne svote novca. Oni od 9 do 11 uveče imaju zaradu čistu, mislim čistu, nikad to nije čista zarada, naravno, to imaju odbitaka svega, imali su preko 100.000 dinara. Sad zamislite neki restoran ili neko ugledno mesto gde su neke cene prevelike, koliko oni gube. I onda on malo to iskakuliše, znaš, kao pa neću sad ovo, sad ću ovo, sad ću ono, i naravno ne uvede. Ali ja sve mislim, znači nešto sam ubeđen, da će u skorije vreme da zatvori grad. Ali ne možda u tom smislu kao što je bilo, jer je vidio da su nenormalni gubici, da su ga prvo pritisnili ljudi koji su oko njega. Sad sve, ja kažem, to je sve ono sad igra. Šta će biti? Evo, gospodin sve u fulu, u taksiju s maskom, sam vozi taksi s maskom. Jao, ljudi moji. Kad ćete shvatiti da vam maska niti služi nečemu, pomaže u sterilnoj prostoriji, znači u operacionom bloku ili prilikom bilo čega rađeno, hvala, prilikom rađeno bilo kakve operacije, pregleda i bilo čega. Ljudi moji, ovo je strašno. Ajde malo da okrenemo kameru, ja kažem da vidimo kako ljudi rezonuju sve ovo i kako se ponašaju. Evo, pa vi sami prosudite, ja kažem, vi ste gledaoci, ja sam snimatelj, vi prosudite. Inače, ovdje je zgrada Beobanke, koja je u ovakvom stanju jedno 10 godina, 12, možda i jače. Nikada nisu adaptirali, jer sama zgrada je sporna. Znači, nisu papiri jedan kroz jedan. Niti mogu da je prodaju, niti mogu da je adaptiraju. Većinski vlasnik je privatna korporacija, naša, gdje ta osoba, neću da imenujem, ne želi da proda svoj udeo, a država kao država ne može sama da uradi ništa. Znači, zgrada stoji ovako već 10-12 godina. Znači, zgrada lokacijski u gradu, gdje je kvadrat nenormalan. Evo, ja kažem, u gradu je sve više i više ljudi koji niti znaju kuda idu, niti šta rade. Evo je, gospođa ispred nas.
sve uredno sa nano česticama, ovaj nano maskom koji ima nano čestice u sebi, ovaj zeolit i ostalo, misli da će spasiti od korone. Najdražnije mi je kad vidim mladu osobu koja ide bez maske i totalno je boli uvo. Jer ta mlada osoba je svesna da virus ne postoji. A svi ovi ostali, ja kažem, penzioneri koji su u svojoj glavi ubeđeni i slušaju Svetog Kona i umjesto pomaže Bog, kaže pomaže maska, maska ti pomogla, su mi neverovatni skroz. To bi bilo isto kao kod ovog gospodina što bi kupili čarape i stavili na ruke i hodali na rukama. E tako isto je maska pomaže. Ali dobro, ja kažem, meni se sviđa što ljudi imaju uverenje u nešto, veruju u nešto. Znači, probudila se svest kod ljudi koji su vernici. Juče sam bio s prijateljicom u crkvi na Kalemegdanu, znači bila Sveta Petka. Ljudi ulaze u crkvu sa maskama, ljube ikone sa maskama, čak i devojka koja je ispred, znači sestra, opušteno, ljude prska alkoholom i ljudi sami traže da ih naprska alkoholom, da ubiju neke bakterije. A nisu svesni da ubijaju samo sebe, a ne nikakve bakterije. Ali dobro, bitna je vera, ljudi. Ajmo malo da vidimo kakva je situacija na tržištu rada dole sa migrantima. Da vidimo da li su propisani na distanci. I da napravimo jednu malu, kratku narodnu patrolu da zaštitimo naše sugrađane. A ima dosta, ja kažem, ovde mladih devojaka koje se plaše da prođe ovim delom grada noću. Šta ti misliš, Bačko, brate moj, da li bi trebali svi da izađu da prave narodnu patrolu ovim delom grada? Pa naravno, svi bi trebali da štite, pogotovo ljudi iz tog dela grada. Pošto je bilo desetak ljudi iz tog dela grada, na onim protestu je bilo nas možda 500.000, ne znam tačno cifru, ljudi iz tog kraja ne boli ih uvo. Razumete? Čekajte ljudi, šta smo mi, budale? Mislim, ja živim blizu tog kraja, ali kod mene nema toliko migranata, stvarno ne mogu da grešim dušu. Ali ih ima, prolaze, samo prolaze. Čekajte ljudi, šta smo mi, budale, majmuni, a vi koji tu živite ste pametni. Razumemo se. I posle, kad vas budu iseljavali, obarali vam cenu kvadrata ili šta god, ne znam šta je krajnji cilj što su migrante tu pustili, prolaze. Da, ovaj prolaze sve veliko. Ne znam šta ćete onda vi da radite. Samo mi to nije jasno. Šta planirate da radite? Dok vam ne uđu u kuću da vam, ne znam, siluju ženu, vas, decu, eto, hajde, gde je vaša granica, ljudi, više? Samo mi recite. Ste normalni? Koji vam je kurac više? Eto, ne znam šta drugo vam kažem. Evo, prolaze, ja kažem, pored nas. Gledaju nas popreko. Sad snimio napred. Ajde, vidimo malo napred, ja kažem. Šta se dešava u našem lepom gradu. Neverovatno, stvarno fascinantno, ja kažem. Ovo je više... Znači, za jedan dan mogu da se sklone, da dođe 200-300 pripadnika javnog reda i mira. Evo, ovde, ja kažem, klasično okupljanje. Evo, možete vidjeti, ja kažem, iz priloženog. A, samo i pogledajte. Inače, to su sve oni, ja kažem, muškarci koji su došli u našu zemlju. Ne zbog toga što su želeli da pobegnu, nego što jednostavno žele da nasele naš grad, našu zemlju. Da oni budu većinski u našoj zemlji i biće. Znači, nisu nas Kinezi prenaselili, da kažemo, nisu se naselili u toj količini, otišli su. A sad ćemo imati problem sa migrantima.
Eto, ja kažem, ljudi moji, dok vi okrećete glavu od problema, problem sve postaje veći i veći. Evo, ovdje, kod fast fooda, pogledajte. Pogledajte vi samo to. Mislim, šta reći, a ne zaplakati? Evo ona famozna rupa. Od pre neki dan gdje je čovjek razvalio svoj automobil, još uvijek nije popravljena. Vjerojatno nemaju dovoljno para u budžetu da poprave rupe po gradu. A vi plaćate i ponovo registraciju i uništavajte vaše automobile. Znate što je fascinantno? Nema ih toliko ovdje u parku. Manje ih je nego što ih inače. Ali ih ima, evo, sve uredno. Hello, where are you from? Kanada. A, Kamerun. Evo, sad su iz Kameruna došli. Ajde, postavimo pitanje našim sestrama. Pomaže Bog, sestre, želite da date neku izjavu, ja kažem, vezano za migrante, da se plašite, sedite ovdje u parku. Joj, a mi nismo odavde. Nema veze, pa ja, mislim, ako nećete ovo snimam, ja kažem, kompletu, možete nešto izjaviti, slobodno. Evo, mogu ja baš. Ček, da mu zavim. A mogu sedi lakše? Naravno, pa, nije problem. Jel imam neko konkretno pitanje ili samo da kažem bilo što za... Pa vezano za migrante, kažem, kako se osjećate, da se plašite ovdje kad prolazite? Pa ja konkretno ne plašim se, da doduše kod nas u Obrenovcu imamo malo veći problem sa njima, jer ih ima više, tamo je kasarna i oni tamo žive. Tako da ima ponekih napada i zbog toga ja baš živim blizu kasarne i onda noću se plašim idem sama, jer pre neki dan baš se napali neku devojku. Tako da mislim da bi trebalo da se obrati malo veća pažnja na njih, šta rade i da imaju možda neku veću pratnju policije. Hvala sestro. Živa bila, svako dobro želim. Eto, ljudi, čuli ste gospođicu mladu. Znači, trebali bi da se malo više ljudi uključe u problem koji imamo. A to je ono što ja pričam uporno. Čak sam i sam bio, ja kažem, na tim linijama radio. Pećani um kao Brenovac. Gdje ih ima mnogo i non stop dolaze. Pomaže maska. Maska mi pomogla. Eto. Evo, ovo je ono čemu ja pričam. Sad je noć. Oni se tu švrćkaju, šetaju, uživaju. Inače, saznao sam ovaj fast food ovdje, ovaj, koji je ovdje otvoren. To je ovaj... Turci ga drže. Znači, nisu više naši ljudi, nego Turci. Znači, Turci drže ovaj fast food u centru grada. Mislim, nemam ništa protiv, ja kažem, može drži ko hoće, šta god hoće. Inače, je bio naš fast food. Naši ljudi su radili unutra, prodavali su našu hranu. Mislim, kad kažem našu hranu, mislim na halal. Nije bilo samo, ja kažem, juneće i šta već, koje meso. Evo, pogledajte, ovdje su, ja kažem, morali da otvori i ovu kapiju. Ta kapija je, znači, uvijek zatvorena, tu kapiju su otvorili baš zbog toga jer se, ja kažem, uglavnom ljudi plaše kad idu noć ovuda. Inače, ovdje je ekonomski fakultet i oni se plaše ljudi da prolaze s one strane parka, pa su ovdje morali da otvore kapiju. Eto, to je to, ljudi. Vidim pripadnike javnog reda i mira. Od one večeri, ja kažem, počeli su da rade svoj posao, sad koliko ga rade profesionalno, neprofesionalno, šta rade, ne znam. Ja nisam bio par dana, ja kažem, ovdje da snimam. Ali vidim da ih sprovode, verovatno. Al džabe, to su sve uglavnom oni migranti koji su van tih centara. Znači, oni su tu bukvalno anonimus. Evo, vidite ovdje, ja kažem, gospodin mora da izađe da čuva gospođicu koja je izašla na push pauzu iz Maxija. Znači, o čemu mi pričamo? Koliko je bezbedan ovaj deo grada? Evo ga, pogledajte, on prelazi ulicu kao da je oslobodio Beograd. Druže, pešački prelaz, ništa. Nik feršten, ba boli te ovo. A da. Eto, čemu mi dalje pričamo? Znači, on prelazi ulicu kao da je oslobodioc Beograda, van pešačkog prelaza, u blizini je policija, naravno, koja ga neće ni kazniti, jer nema preko čega da ga kazni, jer niti ima papire da je u Srbiji, niti bilo šta. E, to je to, ljudi moji. Gde smo mi? Hello, where are you from? Pakistan. Thank you. Eto, Pakistan.
Sad postavljam pitanje ljudima, najbitnije. Znate, sa autobuske stanice seli na Novi Beograd. Onaj deo elitnog Novog Beograda, što kažu, A blok, Belleville, gde su cene kvadrata mnogo veće nego, ja kažem, malo dalje u bloku. Sad zamislite ko će doći da kupi stan u tom delu bloka. Inače se kriju ovde, ovo vi možete vidjeti. Kriju se od policije, da ih policija ne sprovodi. Sad zamislite ko će kupiti stan kad u komšiluku imate bandu s kojim se nikad ne zna šta im je u glavi. Kad kažem stalno to šta im je u glavi, to mislim, pritom nisu ljudi koji su s ovog podnevlja, ne znamo kako su raspoloženi, da li su došli u miru, da li su došli da sprovode neki svoj teror. E, pa vi sad razmislite. Ali problem je onom koji je dozvolio da uđe, nije u njima problem. Tako je. Znači oni i ništa ovde nema, svaka država jača od svake mafije i od svega. Tako je. To ljudi neka se ne zavaravaju, zna se ko im je dozvolio. To je Vučić i njegova kamarila i to je to. I oni izimaju pare za njih. Nema greške. Tako je, brat moj. Znači, vrh vlasti je umešan u sve ovo. Oni su uzeli novac za to. Pustili su ih, sproveli su ih u našu zemlju. I baš ih briga što oni prave ovde problem. Oni nisu ugroženi. Ja kažem, oni su zaštićeni. Imaju sve resore oko sebe. Vojsku i policiju. A običan narod nema nikakav resor. Jer i sam sam zvao skoro policiju da prijavim nešto. Kaže, sačekajte. Pa da, za takve stvari treba se sačeka. A da je u pitanju neka osoba koja je iz vrha vlasti, to bi se rešilo odmah. Znači, mi smo ti koji plaćamo i tu vlast, i tu policiju, i sve komplet. I sad zamislite ko je u ovoj državi građanin prvog, drugog ili trećeg reda. Pa ima još redova, ja kažem, nije samo to. Evo, ovdje inače ne radi javna rasveta. Ovdje je lep idealan mrak. Ovdje su restorani. Evo, možete vidjeti. Svi su orijentisani. Znači, halal sertifikat. Evo, ovdje, grupno druženje, što se kaže. Evo, ja kažem, ovdje vole da ulaze u ove kladionice. Ovde vidite istambulski restoran. Dobrodošli u Istanbul. Evo vidite unutra. Pogledajte na što... Ja znači ne mogu. Evo vidite samo... Sad ću vam samo ovo snimiti. U lokalu je obavezno nošenje maske i držanje distance od 2 metra. Evo vi pogledajte u lokalu ko drži distancu od 2 metra i koliko ljudi nosi masku. Znači nose samo zaposleni i to je to. Znači, za njih ne važe pravila, pošto su stranci u našoj zemlji, za aktuelnu vlast ne važe pravila, a za vašu decu u školi važe pravila. Obavezna maska, distanca od 2 metra, ako dete nije poslušno, dobit će ukor, bit će izbačeno iz škole. Tu im je Mesopotamija. Evo, ovdje je Mesopotamija. Evo, malo ćemo snimiti Mesopotamiju, da vidite kako to izgleda. Eto, sred Beograda imate Istanbul i Mesopotamiju. Ista je priča unutra, ja kažem, socijalna distanca. Where are you from? Hello? Syria. Syria, thank you. Syria, Syria, dalje iz Sirije. Ajde, 50-50, ko na kladionici. Mada čisto sumnju da je iz Sirije. Glavno je to Afganistan, Pakistan. Ima iz Azerbejdžana. Ima ih iz raznih delova islamskih zemalja. To. Evo, ovdje je još jedna zgrada koja je sporna. Ista priča kao i s onom. Pola-pola su vlasnici. Vlasnik neće da dozvoli da se nastavi završetak zgrade. Zgrada stoji isto. 12, 13, 14, 15 godina. Tako, ljudi moji. Evo je sestra jedna. Baš se pitam šta radi ovdje. Ali znamo šta radi. Ali dobro. Evo ih idu malo do Kneza da se prošetaju. Vole ljudi se šetaju, šta će? Da li je ovaj brat naš? Pomože Bog, brati. Naši.
Evo ih u kladionici, pogledajte. Šta kažu? Pogledajte. U razeru kladionici. Sve u fullu igra, kocka se čovjek. Sad zamislite, ovaj Čika Veske, Čika Vesić, pravi ovdje spomenik. Sami znate kome pravi spomenik. A u ovom delu grada... A taj se prevrće u grobu. A taj se prevrće u grobu. Znači, o čemu mi da pričamo? Evo, čak ima i kafe, restoran Sava Mala. Ovo je nešto novo, otvoreno. A ovdje je bio bioskop Partizan. Inače, ne postoji više. E, moja braća i sestre, dokle sve ovo ide i gdje je kraj? Voda, voda. Sad zamislite živjeti u ovom elitnom delu grada, Beogradu na vodi ili Beogradom pod vodom ili Beograd pored vode, kako ga nazivaju, gdje imate, realno gledano, najveću koncentraciju inostranih ljudi, Gargamela. Sad vi trebate da prošetate svoje dete. Znači, vama je potrebno privatno obezbeđenje ili da bude u pratnji policije. Evo onda kuda ljudi idu na prevoz, na što to liči. Da, da, ajmo da vidim. Snimimo malo naš grad. A inače, naš brat Srđan Žunić skoro je napravio idealnu repliku. Idealnu repliku spomenika. Nije teo da vređa, ja kažem, nikoga s time što je napravio, ali... Stvarno izgleda, sa donje strane kao žir. Znači, ljudi moji, gdje se baca vaš i naš novac? U situaciji gdje u državi imate ljude koji idu na narodnu kuhinju, na narodni kazan da jedu. Znači, da li je nama potrebno ovo fancy, evo, možete vidjeti, ove fancy ploče, mermerne, da li je to nama potrebno sad u ovom trenutku? Jer je potrebno da narod bude zadovoljan, nahranjen i da nije gladan. A zanimljivo sada tu u Savskoj ulici, ona već počinje tu blizu. Zanimljivo, tu ih nema mnogo jer je na kraju ulice policijska stanica i onda brzo bi došli ako oni prave problem. Samo trenutak, ljudi, malo je problem s kamerom. Evo, tu je Savska ulica vrlo blizu počinje, no 50 metara izraz snimica. Kod ove zgrade. Evo. E, i njih na tamo u Savskoj nema uopšte toliko, jer je na kraju ulice policijska stanica. Znaju da tu je problem. Znači, gdje je policija, tu je gusto. A gdje nije policija, tu nije gusto. Eto, ljudi moji. Čuli ste čovjeka, ja kažem, mog brata, koji živi tu u blizini. Znači, tu blizu policijske stanice ih nema. Ali čim se malo udaljite, ima ih sve više i više. Ja, šta vam to govori? Pored 20-ak ljudi, nijedan nije migrant. A tamo smo prošli 100 metara dalje, migranata koliko hoće. Tako je. Evo, vidite, kako čovjek koji je pobjegao iz najljepšeg dela Srbije sa Kosova i Metohije, koji inače bio pripadnik javnog reda i mira, bio je policajac, gospodin Vesić pravi moderni Beograd. E sad, znate, ljudi moji, da ovdje vi nećete moći da uđete. Ovdje će biti ograda. Znači, ovo se pravi za stanovnike Beograd Waterfront, ili ti prevodu Beograd na vodi, Beograd pod vodom, Beograd pored vode. Znači, vi ćete moći spomenik da slikate iz daljine, ali nećete moći da mu priđete. Vi to niste znali, a sad znate. Eto. Dokle ide njihova bahatost, a vi sedite kući, igrajte igrice, gledajte filmove i mislite da će se sve promeniti preko noći, da će doći neki... Žuti ljudi. Žuti ljudi. Ili neki čarobnjak iz Oza, Gandalf, neki šume će izaći i promeniti sve ovo. E, moje braći i sestri. Evo, dolazimo. Evo još jedna zgrada. Hotel Pošta. Inače, jedno od mnogo boljih mjesta u gradu gdje sam jeo pasulj vojnički, kao mali, bio je odličan. Inače, sad je ruina zgrade. Da li je privatizovana ili šta se desilo, ne znam. Ali bitno da je uništena. I ona 15 godina. Tako. Znači, kod nas sve ima neki... Tako vek, 15 godina u ruini, stoji, ništa se ne mijenja, samo se gase naše firme, uništava se naš narod kao narod, sprovodi se strana agentura,
Eto. Ne znam da ste upućeni da u Beogradu trenutno ima negde između 6.000 i 10 Turaka koji rade na našim gradilištima. Inače sam i sam radio na jednom hotelu u gradu gde su Turci većinski radili. Znači, očigledno naš čovjek nije sposoban da napravi neku zgradu, pa moramo da zovemo strance u pomoć. A onda malo čovjek kad bolje razmisli, pa da, oni su doveli te strance, rade za još manji novac nego naš narod. I lakše mu da manipuliše čovjekom koji je ovdje bukvalno na prinudnom radu i baš ih briga. E, moja bratio. Ljudi, otvorite oči, umijte se, popijte kafu. Evo u daljini vidite ovaj novi shopping centar. A znate još jedna stvar zašto nije zatvorio grad? Pa mora da se otvori novi shopping centar. Mora da se uberu još neke parice. Znači, ne može da stane sve sad kad su oni najavili otvaranje. Sad ćemo stati malo ispred palate nepravde da vidimo te to za migrante. Da ih nema tu, a na primjer vjerovatno ćemo ih vidjeti da idu preko puta ove ulice, što je zanimljivo. Evo, ja kažem, u ovom delu grada nisam prošao noću, ne pamtim koliko dugo. Eno, vidim samo dvojicu preko puta migranata, što kaže moj brat. Eno su preko puta. Znači, nema, ne idu. S ove strane ih nema. S ove strane ih nema. Zato što s ove strane je policijska stanica. I palata pravde je tu, pa znaju da se ove strane. Inače, ovdje je uloženo 15 miliona u renoviranje palate pravde. A liči kao da je beton. Mislim, tako je. Pa, komunistička gradnja. Mogli su bar u Beloveru. Bar u Belo. Ličilo bi na nešto. Ali ne znam, očigledno ova vlast voli da pravi sve kao neke spomenike. Kao da nas pretvaraju u groblje. Pa ovo nam je ovaj spomenik kulture, ovaj nam je onaj spomenik, kao u stvari nema nikak od kulture, ali dobro. Ali bitno se sve u fulu gradi, Beograd na vodi. Znači, legle su parice, ja kažem, od naroda. Znači, vi znači, sve račune što plaćate, to sve odlazi, evo, Beograd na vodi, koji oni ekskluzivno prodaju za lepe pare. Evo, možete vidjeti u daljini. Kula, njihova kula, ponos grada, se gradi dan i noć. Znači, betonira se noć i dan. Evo, pogledajte. Moja bratija. Pogledajte kako to šljašti. Inače, nikog nema u zgradi, ali svetla su upaljena. Što? Troši se struja. Mesto da se čuva struja, ono se troši, rasipa se. A možda imaju neko noćno suđenje. Sad ovo je krenuo u akciju, ja kažem, protiv kriminala, vjerojatno sprovode noćno suđenje. Ajde se popnemo gore, baš da vidimo, možda je stvarno neko suđenje u toku. Vjerovatno jeste, jer je sad se, danas se baš obrezao na kriminal, zaplenili su ne znam koliko tona kupusa ljudima koji su hteli da zarade neku crkavicu od novca da bi preživeli. No, nema nikog ništa. Nema suđenja, jaj, greška. Greška naša. Nema, znači svetla su upaljena, čisto radi reda. A vidite šta je fascinantno. Doći ćemo do spomenika jednog otvorca i velikana, cara, Stefana Dušana Silnog, koji stoji ispred Palate Pravde ovdje kao spomenik, gdje ova institucija, kao institucija, ne radi savjesno, svesno, odgovorno svoj posao. Evo, pogledajte, zašto ovaj spomenik nije na Kalemegdanu? Zašto je ovdje? Evo, kaže lepo. Sve sudije da sude po zakonu pravo kako piše u zakoniku i da ne sude po strahu od cara. A sad vi meni recite koliko poznajete iz ličnog iskustva slučajeva gdje sudija ne sme da donese presudu i odluku u vašu korist jer je ucenjena s druge strane.
Razmislite malo o tome, narode moj. Nema noćnog suđenja, ja kažem, krivo mi nisam uslikao nekoga, ali bitno se troši struja, ja kažem, šta ih briga. Radimo šta malo piše ovde, ja kažem, preko dana ne dozvoljavaju snimanje. Evo, kaže, upozorenje, nije dozvoljen ulazak u zgradu suda licima koji su neprikladno ili oskudno odevena. Znači, zabranjeno je slikanje, zabranjeno je sve. A znate šta je fascinantno? Evo, ovo je institucija, jedna od najviših u Srbiji. Nigde nema upozorenja da stavite maske i bilo šta. A kad uđete unutra, obavezna je maska. A zašto na ovakvoj instituciji nigde nema istaknuto da moraju maske da se nose? Evo da vidimo, baš da pročitamo. Imajući u vidu, nema, nije vezano za maske. Znači, nigde nema. A oni vas teraju da nosite maske. Eto, ljudi moji, vi razmislite sami o svemu. Ja vam želim prijatnu noć. Lepo spavajte, umite se ujutru kad ustanete. Razmislite o svemu, donesite sami odluku kao narod. Da li treba da se ovde u ovoj državi menja komplet sve? Ko je država? Koga mi plaćamo? Šta mi radimo? I kuda ide ovaj brod? I da li smo na brzom vozu? Je li smo samo u prolazu? Svako dobro vam želim. Zbogom.